Pištem ljudi u komentarima da li ovo muđa i ovaj, kak zove, muđa i kale. Znaš ko je muđa i kale? Da. Ovo je odmah me ljudi. Kale, on može biti muđa, pošto muđa je možda sposobniji malo, ono, a i ljepši je možda od kale ta. Ma. Ko čombe. Eto ljudi, tu je jedan snimak, ja mislim da bi to moglo muđa i kale tu da budu u tandemu. Ovaj. Mislim ljudi, ovaj, kako zove, to ste da vam objasnim, nisam rekao u prošlom klipu ovaj, za rođendan. Rođendan je 24. Možda i jesam, ne mogu sjetiti. Rođendan je 24. 7. sada, a vi pišite, ovaj, a vi ako hoćete da prezete neki poklon ili tako nešto, ovo je možete ubijen u poštu ili već, to ja se znaš koja je adresa? Da, nije se zaožavati više od ubijeni. Misli da je tako? Za patru, Račanska se zove. Eto, Račanska, BB uglavnom, misli da je BB. Račanska, BB, eto, ako ima neko da pošlje neki poklon, neku kameru, to da budu klipovi što bolji ili to nešto, ovaj, da li će pozdrav u klipu i naravno, ja ću imam naravno postao neki poklon, nek se javim na Instagramu kojim postao poklon i naravno to će biti, da li će pozdrav na Instagramu od mene i od čoveta, eto i to je to. Majice izlaze, već sam rekao u prošlom klipu, ovaj, majice izlaze u, znam da sam obećao već 3-4 puta da će majice izaći, ovaj put 100% izlaze majice, čim dođe Banja Luka, bit će to obavješten sve, ali mislim da će biti pred rođendan moj, tamo 22. obećam, tako 22. ili 23. to je sigurno da će biti tada majice i hvala vam, evo već sam sad došao na 130 pretplatnika, hvala vam na tome i obećam da će biti što luđi klipovi, što je klipovi, čim dođe se oporavi, ićemo gradom. Ko prati Čodu, i mi ćemo takvi klipove vratiti, mislim, izmitirat ćemo par youtubera, Čodu i Čotu. Ovaj, eto, pozdrav, čao.